Ja sam na prvi pogled samo jedan normalan dječak kao moji vršnjaci, ali razlikujem se jako puno po mojim interesima, kako provodim vrijeme. Moj običan dan se ne razlikuje toliko od mojih vršnjaka. Znači, probudim se, pojedem, odem u školu. Nakon što završi škola, ako imam vremena, prosviram nešto, napišem zadaće i onda odmah idem u glazbenu. I na večer samo pojedem i srušim se u krevet. Ljudi me jako često nazivaju gitaristom. Ponekad ne spominju da sviram i violinu i klavir, a osim toga bi još volio naučiti flautu, čelo ili ksilofon ili marimbu ili vibrafon. Ja jako volim skladat. Kad skladam, jako često i maštam. Tako da se zapitam kako bi ta maštarija zvučala. Album je zapravo bila mamina ideja. Ona je željela zapisati, staviti sve moje skladbe u jedan dokument. Mama sve moje skladbe prijavljuje u ZAMP koji je kao zaštita autorskih prava. Svirati sa Tomijem Emanuelom je bilo, još uvijek je jedno najbolje iskustvo koje sam ikad doživio u svom životu i ne bi ga želio zamijeniti ni za što. Bio sam nedavno na turneji s njim i svaki dan kad smo se združili naučio sam nešto novo i svaku večer prije koncerta šalimo se, pričamo viceve, svi ruckamo. Sa svojom glazbom bih volio postići da usrećuje ljude, da im dopire do srca. Volio bi ljudima pružiti nezaboravan doživljaj.